A da znam šta radim, to je slogan današnje prezentacije dualnih obrazovnih profila. Znaju li deca šta uče i jesu li time zadovoljni i roditelji i nadležni u Ministarstvu prosvete? To ćemo saznati i danas u Novom Sadu, ali i u narednih nekoliko minuta. Sa nama su danas Marko Đurđević, učenik Vazduhoplovne akademije, njegova majka Zagorka. Dobro jutro, dobrodošli. I pomoćnica ministra za dualno obrazovanje, Gabriela Grujić. Hvala vam svima što ste jutros u jutarnjem programu pred veliki skup koji imate danas u Novom Sadu. Pa, gospođo Grujić, da nam objasnite po čemu je ova promocija i ovo predstavljanje dualnog obrazovanja drugačije u odnosu na sve ostale kada o ovom konceptu slušamo. Ovako, za početak moram da kažem da smo u prethodnom periodu 2,5 godine tim iz Ministarstva prosvete i Privredne komore Srbije okupljao veliki broj predstavnika kompanija, predstavnika direktora, nastavnika i tako dalje, ali danas je skup sa razlikom što danas o dualnom obrazovanju i njegovim benefitima upravo govore mladi. Danas u Novom Sadu veliki skup dualno obrazovanje da znam šta radim, 1000 okupljenih mladih iz čitave Srbije, 10 gradova, 15 najuglednijih škola, Leskovac, Vlasotince, Užice, Valjevo, Beograd, Zrenjanin, Subotica, Novi Sad i tako dalje. Dakle, danas mladi govore o tome koliko je bitno da za vreme svog formalnog obrazovanja stiču teorijski znanja u obrazovnim ustanovama, ali da onaj praktični deo, da veštine, meke veštine i struku stiču u kompanijama, u naravno saradnji sa školama, kako bi imali to očekivanje da mogu svoju karijeru da grade u svojoj zemlji i da se odmah nakon formalnog obrazovanja zapravo i zaposle. A ko će slušati te mlade danas? Kome će se oni zapravo obratiti? Budućim generacijama koje se još dvoume ili kompanijama koje takođe planiraju možda da se uključuju? Danas su prisutni predstavnici kompanija, nastavnici, direktori, roditelji učenika osnovnih škola, dakle, a srednjoškolci govore o benefitima ovog modela i to je jedna snažna poruka da će oni o svojim iskustvima i svojim iskustvima govoriti onima koji tek čeka upis u novu 19-20. Govorit ćemo o novim profilima, o novim područjima, radimo o svemu onome što smo mi do sada uradili u kreiranju našeg nacionalnog modela i naravno uz veliku podršku kako Vlade Republike Srbije, tako i našeg predsednika koji zaista na vrlo visokom nivou promišlja koliko je bitno da naša deca uče u dva sistema kako bi im omogućio da zapravo nakon željenog nivoa školovanja se odmah i zaposle u svoje zemlje. Marko, pre nastupa u Novom Sadu, imaš nastup kod nas u jutarnjem programu, ti si učenik Vazduhoplovne akademije. Kako shvatam, voleo bi da budeš pilot, pa me zanima kakva su ti dosadašnje iskustva, hoće li posle ovog školovanja taj poziv biti bliži i lakše ostvariv? Smatram da će svakako nakon završetka Vazduhoplovne akademije poziv biti mnogo lakše ostvariv. Većina predmeta koje se uče u Vazduhoplovnoj akademiji kasnije se uče da bi se dobile pilotske licence. Naročito mi se sviđa dualno obrazovanje, što jeste ovde poenta priče. A kako izgleda taj praktični deo konkretno u tvojoj školi? Taj praktični deo, nedelju dana nam traje praksa, svaki dan idemo. I mi odlazimo kod jedne od naših partnerskih kompanija. U te kompanije spadaju Air Srbija, JAT Tehnika, Aerodrom Konstantin Niš, Aerodrom Beograd, Vojska Srbije i sl. Tu imamo, odlaskom na praksu, idemo kod u njihove poslovnice ili konkretno u JAT Tehniku na mesto gde se popravljaju avioni. Tu dolazi predstavnik njihove aviokompanije zajedno sa našim profesorima. Oni nam drže kratak uvod predavanje. Nakon toga možemo da posmatramo ceo proces onoga što smo već u teoriji učili i u školi na vežbama utvrdili da znamo u teoriji. A je li bude to komplikovanije nego učenicima koji uče po onom standardnom, klasičnom konceptu, koji nemaju praktični deo, pa onda nemaju ni taj dodatak, nego sve završu u školi? Da li je to veće opterećenje za učenike? Ja ne smatram da je to uopšte opterećenje. Čak smatram da je donekle i rasterećuje učenika, pošto mi kao ljudi nećemo da radimo nešto što nema nikakvog smisla, prosto zaboravljaju se tako stvari. Ovako sve što se nauči u teoriji, kasnije se primeni i na kraju se od svog tog novog i istečenog znanja i primenjenog pišemo neke seminarske radove po navodnicima da bi se pokazalo zapravo efektivnost same prakse. Da ste vi to razumeli kako funkcioniš u praksi. Sad sam pomenula jednu od nedoumica koja se pojavila u javnosti prilikom uvođenja dualnog obrazovanja. Dakle, govorilo se tada da će deca možda biti preopterećena tim praktičnim, odnosno dodatkom, praktičnim delom nastave, a i da će kompanije čak moći da zloupotrebe decu kao jeftinu radnu snagu i sl. Posle
Markovog iskustva, odnosno tokom Markovog iskustva u Vazduhoplovnoj akademiji, jesu li ispunjena vaše očekivanja, jeste li se pokajali? Pa, nisam se pokajala. On je to voleo i želeo i od kad je znao za sebe, on je želeo samo to. Ja sam pokušavala da ga skrenem sa tog puta. On nije se mogla, mada ja nisam bila ni uporna, nisam htjela da sutra kaže mama, mogu sam, nisi dala i šta ja znam. Zadovoljna sam sa svim, on je zadovoljan, a kad je on zadovoljan i ja sam zadovoljna i tako da sam u potpunosti baš. Ponosim se sa tim što je upisao akademiju. Da, očekujete i da li je to zapravo jedan od razloga zbog kojih je upisao ovakav koncept, da ostane u zemlji, da dobije zaposlenje čim završi školu. Marko, pomenuli smo skup u Novom Sadu i ti ćeš se obratiti, govoriti o svojim iskustvima. Šta bi ti rekao zbog čega budući srednjoškolci treba da odaberu možda ne Vazduhoplovnu akademiju, ali obrazovanje po ovom konceptu? Počeo bih od toga zašto da odaberu Vazduhoplovnu akademiju, posle ću da nastavim za ovo. Pre svega što naša škola, pored dualnog obrazovanja i jako dobrih profesora koji predaju teoriju, uče nas dosta o tome, o snalaženju u životu generalno i uče nas kako da budemo dobri ljudi i slično. Ali pogotovo što se tiče snalaženja, to bih istakao. Uvek nam daju neke, kako da kažem, malo i teže zadatke, neke izazove da bismo mogli da se što bolje snađemo i na kreativan način da rešimo problem. Što i jeste donekle jedan od ciljeva dualnog obrazovanja, da stvorimo sposobne mlade ljude. A zašto bi nekom odabrao dualno obrazovanje? Zato što, kao što sam rekao malo pre, bitno je da se svo znanje može primeniti. Inače, od tog znanja nemamo ništa, samo smo praktično izgubili donekle vreme učeći to. Da. Nismo mi slučajno izabrali i Marka i Vazduhoplovnu akademiju, to je jedna od najtraženijih škola. Biće i drugih i drugačijih škola u Novom Sadu. Ima li među njima razlike u iskustvima? Hoće li oni moći da uče jedni od drugih pa da nešto od onih koji su se najbolje pokazali preuzmu i druge neke škole, recimo iz unutrašnjosti Srbije i sl. U sistemu imamo 33 profila, od naredne godine imamo 40. Zainteresovanost je ogromna. Dakle, imamo 4.500 učenika, a za ovu godinu smo otvorili čak traženih od strane kompanije 3.000 mesta. Kad slušam Marka kako govori, ja mislim da mi više odrasli uopšte nismo potrebni uopšte da govorimo o ovom delu obrazovanja. Sve je rečeno, ovaj model obrazovanja razvija kreativnost, razvija inovativnost, razvija kritičko mišljenje, daje funkcionalnost obrazovanju, mladi mogu da učestvuju i da sagledaju kako izgleda savremeni tehnološki razvoj i naravno očekivanja njihovih roditelja i nivo samopouzdanja koji oni imaju. Za ono za što su se opredelili, oni upravo znaju šta rade. Znaju da sami odaberu svoj put, a roditelje molim da im samo budu podrška na tom putu, jer oni će nakon ovog modela obrazovanja imati sigurno zaposlenje, to je ono što je jako važno. Je li to pokazuje praksa? To sam htjela da vas pitam. Dakle, jeste jedan od motiva da imaju sigurno zaposlenje, da lakše dođu do posla i da se na tom poslu snađu što je pre moguće. Šta pokazuju dosadašnje iskustva kada je reč o deci koja su prošla ovakav koncept? Pa, do sada su završeni naravno pilot projekti, pošto sad treba se završi prva generacija po trogodišnjem modelu školovanja. Na pilot projektu, na primjer, po pokroviteljstvom GIZ-a, mi smo imali 250 učenika u Bošu, od kojih je 212 zaposleno, a ostali sada kreiraju sami svoje kompanije, što govori o tome da je njihovo znanje na vrlo visokom nivou, čim imaju kapacitete da se odmah zaposle i da otvaraju svoje kompanije, a ono što je još jako važno, to je da su razvili meke veštine komunikacije, analitiku, timski duh i tako dalje. I ono što je takođe značajno da kažem, da mogu da nastave svoje školovanje koje smo rešili kroz druge sistemske zakone, trenutno na završetku javna rasprava o zakonu o visokim dualnim studijama, tako da smo promišljali da je zapravo u celom sistemu jako važno da mladim ljudima naše kompanije, bilo domaće, bilo strane kompanije koje postoje u Srbiji, otvore svoje vrata da reše svoje probleme. I naravno, znate kako, da bi jedna reforma uspela, sve zainteresovane strane moraju da imaju svoj benefit. Kada govorimo o mladim ljudima, to je najvažnije, govorimo o njihovom kvalitetu znanja koji će ih učiniti zapošljivim, funkcionalnosti njihovog znanja. A kada govorimo o kompanijama, da oni imaju mlade, inovativne, kreativne ljude koji će privredu u narednom periodu učiniti ne samo održivom, nego i
inovativnom, jer inovacija je ona spona koja zapravo stoji između sistema obrazovanja i sistema privrede. Kako očekujemo mladih ljudi da budu inovativni ako im ne ponudimo stimulativnu sredinu? Ta stimulativna sredina za mnoge profile, za mnoga zanimanja, jeste upravo kompanija, jer tu leži savremeni tehnološki razvoj. Mi, nažalost, u sistemu obrazovanja ne možemo tom brzinom da menjamo niti profile, niti studijske programe, jer savremeni tehnološki razvoj zaista napreduje tom brzinom. Ali moramo uvesti ovakav formalni, kvalitetan vid obrazovanja, da učenicima omogućimo da uče na dva mesta uz veliko poštovanje znanja, opšteg znanja, opšteg teorijskog znanja, ali uz dodatak sticanja veština koje se odvija u kompanijama. I primjenu praksi svega toga što su savladili. Tako, očekujemo da u Novom Sadu zaista bude danas spektakl. Ovako kako govori Marko, očekujem da će govoriti svi mladi iz Srbije. Vidite, ovo je taj nivo samopouzdanja. Kada oni već na ovom nivou mogu da govore o onome kako izgleda njihovo obrazovanje. Koliko ćete biti ubedljivi, to ćemo vidjeti već od sljedećeg školske godine kada vidimo koliko je zapravo dece odlučilo se da ide vašim koracima. Najljepša hvala što ste jutros bili gosti. Želimo vam uspešan događaj ili seminar u Novom Sadu. Hvala. A u finalu